znači biti pravi muškarac u Srbiji danas? Šta znači biti pravi muškarac u Srbiji danas? Ne znam. Ne znam. Znate, ja sam pravi muškarac uvijek zamišljao onako kao nekog baj. To je prosto čovjek koji ima rmena široka koregala, onako Mickey Rourke, Clint Eastwood style. Nema jedan zub, gde nema jedan zub, tu je zadenuo pljugu, u desnoj ruci mu je pivo i diširi se kroz kraj, tako se on širi, tako da ne možeš da vidiš drake sunce, od njega ideš nazad i u fazonu su mi matori, ja sam te... On je u fazonu, gde si matori? Gde si matori, a? Nemate šest meseci u kraju, zaboravio si stare drugare, a? Ajo. Pa šta me gledaš, popi pivo? Ne, hvala. Ja sam samo pederčine čuo da govore ne hvala. Nisi pederčina? Nisam pederčina. Pa ako nisi pederčina, popi to pivo. Ne pijem, ne. Popi pivo. Alo, neće. Slušaj, ja ću da ti objasnim šta je pravi muškarac. Preko kućića. Ovo je moj ker, šaka su dečko i ludak od kera. Slušaj, mi bili kod mog ortaka Pere na vikendaju. Naš tu radi moj šaki, naš tu radi... Olo! Herkules! Deči! Deči! Naš tu radi... Zakolje svinje, kapiraš? Kremenat! Čime, Vatori? Šta čime? Zubima. On je mali ker, ali je lud. Znaš kako kažu, veličina nije bitna. Ko je to rasa? To je Beagle, kapiraš? Pa Snoopy. Snoopy? Pa Snoopy je pederčina, najgore vrša. Pa Snoopy je peg. Pa nemoj da ti Snoopy bace pa tu! Stanite! Aj, Snoopy, pali. Gde da palim? Nisi tebi rekao da pališ, bro. Nigde bre ne palim. Ne, okej, nisam tebi rekao da pališ, tvoj kraj, tvoje pravila, sve u redu. Kome si rekao? Keru sam rekao, brate, malo pre... Keru, da ti vidiš... Malo pre Keru bio ovde, majke mi, moje stupu... Ma šta ćeš ti ovde, šta ćeš ovom kraju, a? Ne, to sam razliš, to sam razliš! Za nore! Aj, nore! Grobara! Ovo su bili najprodavaniji modeli muškaraca u Srbiji. A sada, muzički intermezzo. Ubi, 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 cigana, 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 a, ubi, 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 pedera, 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 a, ubi, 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 šiptara, čobana, majmuna, pekara, pekara, pekara. Ja sam Jelena Bogavac, ko-rediteljka ove predstave, režirala sam je zajedno sa Vojislavom Arsićem, a tekst je sam nastao u saradnji sa sedmoricom mladića koji u njoj igraju, tako da mi obično kažemo da oni nisu glumci, već ko-autori i izvođači. Inače, predstava je nastala kao deo šireg edukativnog projekta koji se zove Budi muškoj, koji je namenjen srednjoškolcima, realizuje se u više od 30 gradova u regionu i tu zapravo mladići uče o nenasilju i rodnoj ravnopravnosti, zdravim stilovima života. I negde, baveći se tim projektom, zajedno sa Centrom E8 i drugim organizacijama koje sprovode projekat, odlučili smo da nekako pokušamo da teme iz tog projekta sublimiramo u jednu pozorišnu predstavu. Tako su nastale Muškačine, koje se igraju u Bitev teatru u Beogradu već dve sezone. Ovo je, rekla bih, u Palanci 43. izvođenje. I predstava, dakle, se bavi tim pitanjem šta znači biti pravi muškarac u Srbiji danas, odnosno odgovara na pitanje da kada se govori pravi muškarac i prava žena, iza toga stoji jedna gomila stvari koje ste naučeni da radite i možda nisu u skladu sa vašim temperamentom. Evo, ovde smo u dvorištu škole, da li ste igrali u ovakvim ambijentima, da kažem? Ovo je sada zanimljivo, mi smo sada već četvrti dan zapravo na turneji i u okviru naše akcije koja se zove Pozorište može da pomogne, igramo predstave u gradovima koji su ugroženi od poplava, počeli smo u Obrenovcu, zatim smo igrali u Malom Zvorniku, juče smo igrali u Valjevu i danas smo u Palanci, čime se ta mala turneja i završava. Imali smo i pre toga prilike da igramo u, da tako kažem, manjim jeli, uslovima, u jednostavnim uslovima, igrali smo jedno izvođenje napolju na festivalu Šumes u porodici Bistra
četiri potoka, ali da, obično igramo u pozorištu i kada igramo u pozorištu tu ima i svetla i nekih tako tehničkih dodataka, međutim ono na što smo mi posebno ponosni kada se radi o predstavi Muškarčine jeste to što je ona zaista niskobudžetna i mišljena je tako da može da se igra zapravo bilo gde. Od scenografije ona ima 10 kutija, neku sitnu rekvizitu i sve je zasnovano na igri koju ti muškarci sprovode, gde je opet važno reći da oni ne glume. Oni u svoje ime govore i zapravo podučavaju o nekim temama koje su jako važne za društvo. Kada govorite o rodu, vi uvek govorite o nečemu što je osnova zapravo svake kulture i vrlo je zanimljivo analizirati šta su sve stvari koje postoje u našoj kulturi u odnosu na to kako definišemo šta su muškarci, odnosno žene. Danas je ujedno i svetski dan mladih, tako da se dosta toga poklopilo ovde. Danas je ujedno svetski dan mladih koji mi proslavljamo, baš je vrlo interesantno da smo radionice koje su trajale 6 meseci u procesu rada na ovoj predstavi počeli za svetski dan mladih pre 2 godine sada već, tako da nam je jako drago da smo u Palanci, da smo u školskom dvorištu i da tu ima toliko mladih koji žele da nas slušaju. Kako je to majica koju nosiš, Ratko? Pamučnik. Je to ženska majica? Alek, je li to ženska majica? Ne znam, nastavim. Ne znaš, zato što si glup, da li je to ženska majica, Nikola? Ženske boje. Pa, kad je ženska boja, ženska i majica. Hajde, stupi, Ratko. Ratko, nastavniče, kao sveti Slava. Ratko, peckle, koja je brže, šta me gledaš, bre? Ona je tako dečko, ženski. Eto, vidiš šta se desi kad se trpaš u mušku vrstu sa ženskom majicom. A sad pređi u vrstu kod svojih drugarica, a možeš ja sedeš na klupu ako ješ pošteni. Ješ pošteni, Ratko! Ajde, idemo vežba za gravanje, prvi napred ili pozadnji, idemo. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Danas tata ide na posao. Samo ode. Nestane u nekoj kancelariji. Tata nestaje u nekoj abstraktnoj akciji. I tamo provede najlepši deo dana. Pa ja to ne razumem. Pa naravno da ne razumeš. Kako ja svom trogodišnjem sinu da objasnim da sam broker ili brand menadžer ili analitičar? Vrati se kući umoran, nervozan, jede, spava pa se sprema za novi radni dan. Takav tata ničemu ne stiže da te nauči. I posle 9 sati radnog vremena, to više nije ni njegova svrha nego stvar raspoloženja. Ali tata radi! Tata radi! Zbog tebe! Tata, hvala ti što radiš zbog mene. Tata, hvala ti. Sada igra na podu, golice, se smeju se i presreću se dok te rade. Ali možete da zgade se rade. Ako je dobro u igri, on prekine, smiruje situaciju. Čekaj! Polako, lepo smo se igrali, sad je dosta. Dete se uskoro odmara u krilu jednog od roditelja. Ah, kakva divna porodična scena. Mi, pa vam poznate ovo? Pa znate li vi da je rvanje ustaljeno i u Južnoj Evropi, i u Severnoj Evropi, i u Južnoj Americi, i u Severnoj Americi, i na Kanarskim ostrvima, i na Kanarevom brdu i svuda bukva? Ova igra te uči samokontroli. Ako imaš samokontrolu, ti si pravi muškarac. Sve imaš, nema vremena ti fali. Kažeš vreme je novaci, a ja kažem pali. Od tvojeg lifestyla se zaradi srčka. Ma nisu, brate, pare jedina svrha. Nisi muškarčina, ti si kod pruter. Kratunaš, množiš i rodeš nule. Sediš u kutiji u biznis glasi. Pompać te tera da budeš fancy. Budi s tobom, osim u teatr. Interski zakon, sremenska priča. Vidi na niri, ali to šalko. Može se na kulturni elitizmo. Ne vide dalje od dignutog nosa. Ne brate mozu jer to je u modi. Čovek koliki urbanoidi. Paranoidno narcisoidni. E nisi muškarčina jer nisi hrabar. Bloguješ u sve se razumeš. Kenjaš, sediš u kuti. Urbani geto. Pritom tripuješ da si ti dečko. Lepo je da to je lako i lepo. Kad umisliš da si neko i nešto. To je ponovera ti rasteno desno. Nećeš nekog korak.